Ideju za ovaj posao sam dobila kroz volontiranje u Udruženju građana Aktivna Fruška, gde smo se bavili promocijom rekreativnih aktivnosti na Fruškoj gori. U okviru udruženja je postojao konjički klub i pešački. Sve više turista nam je dolazilo na terensko jahanje, pošto je to ljudima bilo atraktivno. Oni su u jednom momentu počeli da se raspituju da nešto pojedu, popiju, da prespavaju ovde. I tako smo mi došli na ideju da osnujemo, suprug i ja, seosko-turističko domaćinstvo i da kategorišemo objekat za turistički smeštaj. Problem koji rešavamo bavljenjem ovim poslom je nedostatak kontakta urbanog sveta sa prirodom. Organizujemo pešačenja kroz šumu, organizujemo jahanje terensko, tokom leta kampove dečije organizujemo, vikendom razne radionice. U međuvremenu ja sam osnovala preduzetničku radnju koja se bavi organizacijom rekreativnih aktivnosti i kroz ta dva zapravo biznisa objedinjujem sve. Najveći izazov zapravo mi je bio da se pokrenem. Sve dok je bilo u fazi maštanja o tom poslu, sve je bilo u redu, ali nisam bila sigurna koliko će to imati efekta zapravo. Potvrdu mi je pružilo učešće na Startup vikendu u Novom Sadu, gde sam prezentovala svoju ideju. Ta ideja je jako dobro prošla i od svih sam dobijala samo potvrde da će to valjati. Tako da sam se onda ipak odlučila, otisnula, pa sad plivam, šta bude, bude. Od savremene tehnologije koristimo jedino društvene mreže, Facebook i Instagram profil imamo, takođe imamo sajt koji uređujemo i sve više se trudimo zapravo da se u našem poslu ne koriste tehnološke inovacije i dostignuća, nego da ljude približimo prirodi. Od ideje do realizacije ovog posla nije proteklo tako puno vremena i više je bilo intuitivno nego kao biznis plan osmišljeno. Klijenti su nam uglavnom iz većih gradova Vojvodine, Beograd. Preko leta imamo deca iz cele Srbije, čak i iz sveta nam dolaze. Tokom leta takođe imamo dosta stranaca koji posećuju Novi Sad ili Beograd i onda im je, naše aktivnosti su im dobre kao jednodnevni izleti. U budućnosti ne želim da se moja firma previše širi, zato što je ceo koncept naš je zapravo intimna atmosfera, boravak parova, porodica i njihov taj kontakt sa prirodom, a kad je jako puno ljudi, to se sve izgubi. Mislim da je Srbija zemlja inovacija zato što ima jako puno ljudi sa dobrim idejama i ja mogu samo da im poručim da budu uporni, da budu dosledni i da imaju originalne ideje, da ne kopiraju druge.